Od kada se bavite muzikom? Pa, sad glupo rečeno, ali od malih nogu, to je, nije fraza, nego je stvarno tako. Još kad sam bila mala, uvijek sam pevala po kući, imitirala razno razne pevače, pošto imam starijih brata, 2 godine od mene, zove se Darko i ono jako lepo peva i onda smo se uvijek nas dvoje tako takmičili, organizovali po kući neka takmičenja, pa su tata i mama, baka i deka odlučivali ko će biti pobednik. Tako da sam još tad želala da budem pevačica. I nekako posle kroz školovanje uvijek sam pevala na tim školskim priredbama, na nekim festivalima dečijim, pobeđivala i nekako taj put se sam od sebe stvarao i eto, danas sam stvarno pevačica. Koje su vaše najlepše uspomene iz detinjstva? Pa, naravno ta neka kućna slavlja, znači kućne proslave, rođendani, slave, gde se skupi cela rodbina, pošto stvarno imam veliku rodbinu, a volela sam i ta druženja sa, i u osnovnoj i srednjoj školi kad idemo na ekskurzije, to mi nekako bilo najzanimljivije, pošto sam igrala dugo u Abraševiću u Kragujevcu, to su bile jako lepe putovanja, proputovali smo maltene celu Evropu i odemo tamo da igramo i da pevamo, a u stvari se super provedemo jer je tu moje najbliže društvo, znači najbolje drugarice i drugari s kojima se i dan danas čujem i koji su mi i dan danas najbolji drugari. Tako da su mi ta putovanja nekako isto u posebnom sećanju. Kada ste se prvi put zaljubili? Jo, pa to mi. Znaš, uvek kad si mali imaš ono periode zaljubljivanja nekog, recimo, svima se sviđa Dušan, a posle sam se zaljubila u 6. tako razredu. I eto, uvek postoji ono simpatija neka. Kakvi su utisci sa snimanja filma Jekova slava? Ja sam jako zadovoljna. To su stvarno najpoznatiji glumci, ne znam da li si gledala Jekovu slavu. Znači tu su i Bjelogrlić, i Cvijanović, Nikola Kojo, Dragan Nikolić, Anica Dobra, Taša Ninković. Sad sam sigurno Srđan Todorović, Manda i tako dalje i tako dalje. Znači stvarno najpoznatiji glumci našeg glumišta. Stvarno mi je drago da sam uopšte deo te ekipe i da sam deo takvog jednog dela kao što je Stevan Sremac uradio Jekovu slavu. I eto, to je ipak veliko iskustvo i nadam se da ću ja kasnije isto imati tako nekih filmskih iskušenja. Za sad je stvarno sam zadovoljna i ne samo ja, nego uopšte i glumci su mi dali podršku kad smo snimali scenu ovde u Valjevu i dole u Pirotu, koji su me podržavali i onako pevali moje pesme. U principu moja uloga nije velika, mala je, ali ipak je značajna. Za kraj našeg razgovora, kažite nam šta biste poručili našim malim gledalcima kada bi želi da krenu vaša snova. Jao, jako si slatka. Moram da pohvalim vašu voditeljku, baš je profesionalna. Je tako i ja profesionalno i odgovaram. Pa ne znam, da se bave onim što vole. Da ne idu stopama drugih sada ako to ne vole. Znači, ako vole, neka stvarno imaju svoje uzore i neka ih prate. Ukoliko sam im ja uzor, onda baš lepo. Mislim, nek se bave pevanjem, nek slušaju što više kvalitetne i dobre muzike. Neka se bave nekim sportom, neka idu u hor, ne znam, uglavnom neka nađu neku zanimaciju pored školskih obaveza, jer uvek je tako lakše da se organizuje slobodno vreme. Znači, ja sam uvek imala neke obaveze pored škole, tako da neka budu uporni i ukoliko prepoznaju taj talent u sebi, neka veruju u sebe. Znači, neka imaju samopouzdanje. Hvala na razgovor. Hvala i tebi puno.